Osim kulturnih dešavanja za Dan grada, najvažniji organizator jeste i javno komunalno preduzeće Bukulja. Kako teku pripreme, da li je sve spremno, reći će nam Vesna Radovanović iz organizacionog odbora pripreme vašara za Dan grada. Pa evo i ove godine tradicionalno javno komunalno preduzeće organizuje vašar u našem gradu, naravno tada je i Dan grada. Što se tiče priprema, za sada je sve spremno, znači imamo još par dana do vašara, mesta su većim delom rezervisana, znači preko 80%, prodatih mesta imamo i preko 60% sa današnjim danom, tako da što se tiče same prodaje mesta ide znači odlično. Već imamo tradicionalno i određene, da kažem, prodavce koji se svake godine pojavljuju kod nas na vašarima, a imamo naravno i nove. Cene su standardne, znači nismo ih ni menjali posljednjih godina za prvu zonu, pošto je samo vašarište podeljeno na tri zone. Prva zona je 4.500, druga zona je 3.600, a treća zona je 1.200. Ove godine imamo proizvođači suhomesnatih proizvoda sa Zlatibora, uvek svake godine se nešto novo, da kažem, pojavi. Tu će biti, naravno, kao što su i građani navikli, i prodaja, i znači šarene robe, da tako kažem, bit će tepiha, staze, zavesa, posteljine, znači roštilja, restoran, mislim, ugostiteljskih objekata, kojih za sada imamo šest, onda tih velikih šatri, da tako kažem, i imamo pet roštilđija, znači bit će onako kao što su građani navikli, raspoređeni otprilike na slična mesta kao i prošle godine. Da li će biti nešto i za decu? Naravno, zabavne radnje su uvek tu prisutne, one na neki način i obeležavaju vašar, tako da evo imat ćemo mali ringišpil, veliki ringišpil, tobogane, autodrom, znači svake godine ono što je već tradicionalno kod nas bit će raspoređeni dole na Kvantaškoj pijaci kod Bubljaka i na platovu kod Centra za socijalni rad. Posao i rezervacije konkretno mesta se obavlja u radnoj jedinici Pijac na samoj zelenoj pijaci ovdje u njihovoj kancelariji. To već traje znači od 4. jula. Pošto evo da kažem i ova nedelja je pri kraju, mi završavamo posao ovdje u kancelariji od ponedeljka, da znaju i građani i oni koji su zainteresovani naravno da rezervišu mesta ili da kupe već, pošto već da kažem ostalo i malo mesta i malo vremena, mogu da se jave u ponedeljak u ulicu Kralja Petra I, broj 18. Tu imamo kancelariju koja će biti iznajmljena za tih dva dana kako se održava vašar.